da ekonomski napredujemo, da dogovaramo sve, da čuvamo mir, ali da ne damo ni svoju vojsku, ni svoje nebo, ni svoju zemlju. I da nikada nikome ne dozvolimo da nam uzme našu crveno-plavo-belu trobojku, jer ona je simbol svih naših pobjeda, ona je simbol naše slobode. Neka živi Srbija, hvala vam.